Poštovani gledoci Humane TV Plus, danas se nalazimo u osnovnoj školi Svetozar Marković u Lapovu. Danas održava humanitarni pazar za dvoje mališana, dvoje dece iz Lapova, za Vanju i Andreja. Sa nama je, eto, možemo da kažemo, i deo organizatora Sanja Mikić, nastavnik likovne kolonije. Da, moram da vas ispravim, jesam ja jedan deo, jer jedan čovjek ne može sam, mi ovde u školi nastupamo kao tim. Kada smo čuli da našim mališanima Vanji i Andreju treba pomoć, mi smo odmah napravili plan i organizovali ovaj zaista sjajan humanitarni bazar. U bazaru su učestvovali, odnosno u pripremi bazara su učestvovali učenici od 1. do 8. razreda sa svojim učiteljicama, razrednim starešinama, roditeljima, jer bez njihove pomoći mi ovo ne bismo mogli, naravno, sve ovako da priredimo. Ja sam, mogu vam reći, u ime svih kolega i cele škole, kolektiva Osnovne škole Svetozar Marković Lapovo, prezadovoljna i zahvalna svim učesnicima i nadamo se da ćemo ovom akcijom prikupiti makar deo novca i pomoći divnoj dečici u daljem procesu lečenja. Jer naše malo zaista znači mnogo nekome. Ali ovo nije kraj, naše akcije će se i dalje nastavljati dok ne dođemo do krajnjeg cilja. Naše odeljenske zajednice sa svojim razrednim starešinama i učiteljima su takođe prikupili određenu sumu novca koji će biti uplaćena na račun roditelja. Zatim ćemo organizovati još jedan humanitarni bazar povodom nove godine. Pripremat ćemo, eto, to i u najavi, mogu da pozovem sve naše sugrađane da se nadaju da ćemo možda čak i u centru Lapova postaviti novogodišnji vašar, jer svi se radujemo praznicima. Pripremit ćemo razne ikebane, ukrase, tako da ukrasimo domove naših sugrađana, a samim tim i pomognemo Andreji i Vanji u daljem lečenju. Šta da vam kažem, nažalost, nije nam drago kad radimo ovakve akcije, ali nadamo se da više ni jednom detetu neće trebati ovakav vid pomoći. Neka je njima srećno u daljem životu, da su nam sva deca živa i zdrava, a svim našim sugrađanima svako dobro želimo, dobro činimo i dobro nam se vraća. S obzirom da ste deo današnje organizacije, evo, možemo da kažemo, Osnovna škola Svetozar Marković iz Lapova toliko je, da kažemo, ovu humanitarnu akciju na jedan human način sprovela i toliko dece su se odazvali. Pa da li ste zadovoljni današnjim odzivom dece? Kako da ne? Verujte mi, meni je sada srce veliko, ne samo kao Lapovo, nego kao cela Srbija. Jer mi na ovaj način pokazujemo koliko smo jedinstveni, koliko mi našu decu učimo da budu dobri ljudi, pre svega. Ja kad sam nastupila pred odeljenjem i zamolila da donesu, recimo, teglu zimnice, teglo ajvara, džema, pa da to lepo ukrasimo, da aranžiramo i iznesemo pred naše sugrađane ono što su njihove mame i bake pripremili, rekla sam, vi nećete dobiti peticu iz likovne kulture, ali dobit ćete jednu veliku peticu za život, odnosno iz životne lekcije. Tako da, verujem da nije samo puko gradivo ono što treba učiti decu, već oni uče i na ovaj način, da je to sastavni deo života. Upravo tako, vi učite ovde, da kažemo, buduće ličnosti, buduće akademike, buduće inženjere, zapravo buduće ljude, eto, ako možemo to tako da nazovemo, i to zapravo jeste tako. A ja moram da vas pitam, odziv među vašim kolegama, vidimo ovde na ovom, da kažemo, humanitarnom pazaru i vaše kolege, i oni su isto podržali, da kažemo, ovaj lep humanitarni gest. Tako je, ja sam rekla, mi ne možemo sami to da uradimo, mi smo svi zajedno kao tim prvo isplanirali ovaj humanitarni bazar, zatim je svaki razredni starešina sa svojim odeljenjem obavestio roditelje, jednostavno pripremali su kolače mame naše bake, to su sjajni domaći kolači iz naših kuhinja, ali tako, deca slatko ručkaju, donirali su, svi ćemo otići zadovoljno, nadam se, posle ove akcije. Ali moram samo da dodam, svidjelo mi se to što ste primetili, nije bitno ko će šta u životu biti. Neko će biti doktor, neko će biti automehaničar, neko će biti majstor. Ali najbitnije je da bude dobar čovek. I to je najbitnije od svega.
budimo ljudi. Tako je, budimo ljudi. Hvala vam puno na ovom današnjem razgovoru i želim vam da sakupimo eto ta sredstva i da konačno oni dobiju eto normalan život onako kako to priliči svakom od nas. Hvala svima i još jednom velika zahvalnost svim roditeljima, svim učenicima, svim sugrađanima koji su došli da podrže ovu našu akciju. Humana TV Plus je uvek tu da proprati sve humanitarne aktivnosti. Hvala, svako dobro.